Vodoinstalater. 12 sat vrtim u telefon, popladne 12 sat. Sredovešna gospođa se javlja. Alo, pero, vodoinstalater? On vika, da, izvolite. Nešto kape kude mene u kujnu. Da dojdeš. Dobro, dovalja. On ulaza, ona što da ti kažu. Pade mantil. Razgolena pola. Eve, majstore, tu i kape. Ovo je pogledne, zateza tam, zateza. Kućišta stavlja od vrće za vrće, napravi. Ovaj mu privalja i još poviše se otkriva. Abe, pola grudiju se gleda. A majstore, koliko to i košta? Vika 50 evra. Deve majstoreve još poviše se otkriva. Može li malko ti da popušti, znaš, 50 evra pa to i... Ne, gospođo, znajte, imaš tu i puno rabota, ja moram da stezam i tarifa je taj, znajte kako je. Dobro da ovaj opruži nogu, Butinovu se gleda. Ama, majstore, pa nešto da se spušti od tije 50 evra, eve, na primjer, ja bi mogala da... Ne, gospođo, znajte kako je, znate, tarifa si je taj 50 evra, dobro još jedan put, dva put proba da ga zavede, ne piva. I 50 evra u džep, avto i u kafanu. I vika mu na konobara, aj 15 piva. 15 piva. Da, odmah tu i nastalo. Dobro, 15 piva, zašto? E pa kad neće da raboti za 50 evra, neka moča za 50 evra.